moju treću ne treba puno vremena da sprovodim ideje u onu realnu priču. Ovo je naša nova linija koja na neki način otvara jedan novi segment koji nije vezan samo za tu visoku modu i za ono što smo predstavljali do sada kao atelje i u tom nekom kontekstu je i bila ideja da se obratimo možda nekoj novoj publici. Radili smo kao ceo tim, jer ja uvek govorim da smo mi tim. Ja bez svog tima ne bi bio ja, niti oni bez mene oni. Tako da, generalno, radili smo neko vreme na pripremi, ali nam je nekako sve vrlo brzo i lako išlo. Različite su grupe materijala. Negde od svile ja nisam odustao u nekim izlazima, ali u velikom broju izlaza smo koristili inovativne tkanine. To se dalo i videti u formama, tako da, eto, to je neka novina. Namenjena je najpre svim onim klijentima koji nas sve ove godine podržavaju i koji prate sve što radimo. Ona je u suštini namenjena i jednoj novoj publici koju pokušavamo da otkrijemo i da pronađemo. U nekom, ajde da kažem, rasponu trudimo se da zadovoljimo i ono što su ukusi naših stalnih klijenata, ali i da pronađemo neke nove.